Ja prvo želim da kažem da vi vidite i ljudi vide da radimo i pod ovakvim uslovima u cilju da sve što smo zatrtali do kraja ove građevinske sezone bude urađeno i kao što smo rekli i obećanje izvršili u Krupcu, u Poljskoj Jordani i na mnogim drugim mestima, na jednom susretu sa građanima iz mesta zajednice Šađene, Vodenice i Provalija su nam ukazali na ovaj problem. Ovaj deo ulice Kapetana Karanovića spaja tri naselja, pored ova dva pomenuta i radi do. Veoma je prometna ulica kao što se vidi. Pešaci su koristili više ulicu nego trotare, jer su trotarske površine bile u lošem stanju, da idu na posao, da idu u školu. I ja mislim da ćemo sa ovih 150 metara uređivanjem trotarskih površina u mnogome obezbediti kvalitetniji i što je najvažnije bezbedniji pešački saobraćaj, da ćemo ubrzati automobilski saobraćaj i da ćemo rešiti mnoge parking problema, odnosno nekoliko parking mesta sa ove grade i na taj način ćemo rešavati i nadalje, to možemo da obećamo ljudima iz mesta zajednice Provalije i Šađene Vodenice, dakle i posle pruge nadalje pa njima da obezbedimo kvalitetan pešački saobraćaj. To nas je nešto slično vodilo i kada smo želeli da rekonstruišemo ulicu Save Kovačevića koja će početi ovih dana, dakle da pre svega đaki koji koriste ulicu za pešačenje, što možete da vidite i sada i da snimite kamerama, vratimo tamo gde su bezbedni, da to je na trotoar.